Na niskonaponskoj mreži na teritoriji opštine Mionica danas su počeli radovi čija je vrednost oko 1 milion evra. Ulaganja EPS-a u ovu opštinu omogućit će stabilnije snabdevanje električnom energijom firmi po selima po kojima je Mionica poznata, kao i fabrike vode koja radi na teritoriji Mioničke opštine. Električna energija je neophodna za razvoj. Mi se bavimo ulaganjem kada je električna energija u pitanju u distributivni deo Elektroprivrede Srbije, dakle ulažemo u prenosnu mrežu u Mionici. Trenutno rekonstruišemo 2 10-kilovoltna kabla, dakle izbacujemo svuda gde možemo polomljene stare trule bandere, rekonstruišemo niskonaponsku mrežu, uklanjamo ono gde ljudi vide da ima mnogo žica, stavljamo snopove, rekonstruišemo 35-kilovoltnu trafostanicu, ugrađujemo, kako to naši inženjeri u EPS-u kažu, takozvane riklozere koji stabilizuju napajanje i u momentima kada dođe do nekog prekida preseku deo mreže, tako da tamo gde je zdrav deo mreže, gde nije bilo neke havarije, ljudi i privreda ostaju na mreži. Sve ovo u ovom momentu nas košta oko 1 milion evra i nastavljamo da ulažemo u Mionicu. Dakle, i do kraja ove godine i narednih godina radit ćemo na rekonstrukciji svakog dužnog metra niskonaponske mreže. Kada ove tri stvari koje sam malo pre pomenuo završimo, 2/3 teritorije Mionice imaće potpuno stabilno napajanje. Sa mnogo manje gubitaka, sa mnogo manje prekida, sa mnogo manje mogućnosti da pri nekom nevremenu dođe do prekida snabdevanja električnom energijom. Kako je rekao vršilac dužnosti direktora EPS-a Milorad Grčić, do proleća sledeće godine trebalo bi da bude izgrađena i trafostanica na Divčibarama, u koju će biti uloženo oko 2 miliona evra.